Hello ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Ja sam ljudi spremio, to jest nisam spremio, ali treba da kupim autoload prikolicu i da rokamo ljudi autoloadom koji ide na kamion. Para imamo, čekaj nije ova, ova manja mi treba u suštini. Možemo da zakačimo još jednu, ali jebi ga nećemo. Uzet ću svakako ovo, dobro, ajde šta je ovo. Ajde belo. Uzet ćemo nju, kamion i... Ovo, sad ima dije, evo ga. Neću. Može. Evo ovo ćemo biti. Sad ćemo ima kakav. Ajde ovako. Ovo. I ovo, evo ovako. Stavit ćemo ovo za svaki slučaj. Main. Može crveno. Custom. O žuto. Evo ovako, apply. To je to. 50. To i treba mi jedan samo nastavak ljudi, pošto ne znam da znate i da ste upućeni u to. Ovo vam je pack, mass pack, svega, znači sve na njemu imate. Znači gledajte, znači sve kamione, u stvari kamione, ovo je na primjer kamion i na njega sad nabijate sve ovo što vidite ovdje. Znači nema šta nema, i za đubre i ovo za pšenicu, za slur, evo, za mlijeko može da se uzme 20 tona. Da bacate nešto, evo, herbicidi, neki voda, neka nešto s ovim 36 metara širine. Onda ovdje sluri možete da bacate 22 metra. Znači one znam, ovo je sa pretovarnu prikolicu nešto. Znači tarice vjerojatno, evo vidite ovdje. Vidite, može sve u pičku. Glo, može sve. Imate za drva, samo ni autoload, moralo bi ručno se tovari. Ali, ja sam našao, vidite, imaju ovdje nekih još dodataka. Sve to na kamion ide, meni treba ovo. Idemo do šopa. Čekaj, idemo gdje je šop, evo ga. Idemo do šopa. Da prikačimo naše kamionče. I idemo da tovarimo, pošto je ovo auto load. Biće mnogo brže, tako da ono ljudi, uživajte sada da vam kažemo, palite like, subi, share. A mi klikamo tamo, sam tamo Shadersone, ima malo da, da turbo. E, samo da ja prikačim volančić i pućemo dalje. Evo ga ljudi, prikačio sam ga. Čekaj. Zaboravio sam ljudi, pojačavao sam igru. Pojačavao sam igru, samo da nađem D. Eto je ovdje, čekaj. Evo ga, treba ovo na 20. E, tako. Pojačavao sam ljudi igru, nešto da, ne znam, nešto radio. I zaboravio sam da to promijenim. Tako da evo sad... Sad me valjda čujete, pošto kamion se možda malo više dere ili nešto tako, pa eto možda me niste čuli. Ali evo sad me čujete ljudi, idemo da rokamo drva. Sad ćemo da tovarimo ovdje, idemo, čekaj. Ne znam da ljudi da krenem ja ovo redom. Evo odavde, odavde da se krene, to je to. Opa, e sad koliko ja znam, na B, jeste. Evo vidite, a? Šta vi mislite ovo, a? Šta vi mislite? Ja vam valja ovo? Čekaj, čekaj, dobro je. Op, op. E, jebi ga. To je to. Vežemo. Sada prebacimo na drugu stranu. Ljudi, imate iš pozadi ovo sada tovari. Tako da sve tu imate na prikolici. U stvari na F1. Switch pile 2-1. To vam je da promenite levo i desno. Samo da ja pokupim još ovog ovdje. E, idemo ovo ovdje. Sam zaboravio da je meni namotan volan vamo. Sad ćemo pokupimo ovdje koliko budemo mogli i idemo da prodajemo. Op, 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 to. A sad mora druga strana. Da ga ja malo tu popakujem opet. Ja primjer, ono vidite, kad padne hoće malo da skače drvo levo desno. I onda mi zajebe sve tu. To, to. A, im da može još malo. A jebi ga. To je to. Ej, jebi. To je to. To je to, ljudi. Mi možemo da krenemo, samo da ga zavežemo. 69 komada drveta, ako ja dobro to vidim. Idemo, ljudi, prvu turu da odvučemo, pa se vraćamo po još. A mislim da ću u ovoj epizodi da sredim sva ta drva.
zato što morao bi da sredim, pošto znati sami da treba to da posle podrivam, da zajebavam tu, da sejem, to jest da posijem travu na jednom delu koji će biti za travu, tako da svejedno ću, znači, morati da što pre to odradim, jer imam travu da kosim, ako znate onu od ranije što sam imao, to jest što sam kosio, što imam bale od nje za usilažu, da odradim tu travu, da vam ispodrivam i da posejem, pa da mi nikne ravno da bude sve, a ne da kosim jedan deo danas, drugi deo sutra, na primjer, ili tako nešto. Sreće, ima dobre košnice. To je to. Ovdje ga gasiramo. U stvari ne gasiramo. Dok ne skrenemo, da se ne bi izvrnuli sa se prikolicom tamo. Ali evo sad, pa, sad na primjer može. Sad već piči. Sad ćemo mi njega ovdje. Op. Malo nazad. Da uvati na pola. Otprilike odvežemo mi to. Koliko parica? 27.000. Bez ovih 100 to nećemo da pišemo bez veze. Što kaže 27.000 arki. Idemo dalje ljudi za iste pare. Ajmo ovamo. U, pa ima još. E, jebem, kad ovako mi se ne proda sve, znači... Uf. To, evo neće. Oće. Boga mi, 28, 29 iljadarki ćemo da zaokružimo. Otprilike. E. Idemo gas. Idemo gas u patos, da krenemo, što kaže, opet tamo sa one strane, visokoturažni kamion. Idemo, znači, da pokupimo to. Ima još dosta, to je sigurno, znači, nema šanse da ne bude. Ali mislim da ćemo relativno u nekoj brzini to srediti. Pošto, evo vidite i sami, znači da je, što kažu, ono, odmiče. Sad ću ja pokupiti i ovu levu kamaru, sad što je bila tamo. Pokupit ćemo i nju, što kažu, u jednom cugu. Tako da, opet... Faktički ide kamara po kamara, ali imam 2-3 kamare koje su ekstremno velike, tako da tu ćemo vidjeti već kako ćemo i šta ćemo. Šta je sad ovo? Ajde ovako, da ga ovdje reko izmotam što više. E, B. Nije to. Idemo to, pa provo da naprijed. Ide mrda. Jeba me ova ovdje jedna. B. E, sad idemo na sljedeću kamaru. Koja je ovdje. Pa ćemo vidjeti ljudi kako šta. Ali evo sad na primjer idemo ovdje. E. To je to. To je to ljudi. Ejte kako počne da laguje. Ali evo sad je pustilo. Iz ne znam kog razloga. Vjerojatno previše drva imam tu na jednom mjestu. Pretpostavljam da je to u pitanju, nemam pojma. Ali evo sad na primjer je popustilo, evo sad imam 60 FPS-a. Čak ne znam, evo vidite 65, znači opet sa shaderima radi. Ovdje još nisam put napravio, a rekao sam da ću napraviti i još nisam. A jebaj ga. Tako da, idemo ljudi da zaradimo nama pare. I da to otarasim i da mogu da podrivam ovamo. Pošto ostaću baš dugo, treba što kaže još neke stvari odraditi. Pre... sutrašnjeg dana, pre sljedeće godine, tako da imam još dosta posla što se tiče samog farminga i pre premotavanja tog vremena za nadalje, tako da imam mnogo, mnogo posla u danu, ali ono, ako hoću da zaradim pare, mora tako. Tako. Idemo gas. Sad će mi opet isto, evite ovaj traktor mi ovdje stoji. I prikolica, ali mi ne treba zato što nije autoload, tako da ću vidjeti za u buduće. Ako mi ne bude ona trebala, mi ćemo ju da prodamo. Mislim, ono, šta džabe da mi stoji, na primjer, i to. A prodamo, odimo šta kaže. 27, 28, 29 hiljada, opet, 29 somića. Ide gas, ljudi. Idemo dalje. Koliko vidim, ako ovako nastavi,
vidite i vi sami verovatno. Ovdje će biti mnogo, da kažemo, para od ovih drva, tako da to uopšte nije loše. Evo već sam izašao na 100.000. Ako ne budem uzeo, pa pola miliona sigurno. Jer imam dve, ja mislim dve ogromne kamare. Tako da pol miliona ćemo uzeti sigurno na ovim drvima. Ali eto, vidjet ćemo što kaže o tom potom. Ne znam što kaže ništa još, ali to je neka moja slobodna procjena. Šta kažete vi, na primjer, koliko bi se moglo uzeti para na svim ovim drvima, s obzirom da sam do sad uzeo pa negde oko pa 80.000 evra. I plus imam znači još drva kopleve, tako evo vidite ovo, znači ova kamara, ima tamo, ima gore, ima ovdje desno, imam još ovdje pet, valjda 4-5 kamara ovdje imam, i tamo valjda dve, u onom drugom dijelu ili tri. Tako da, svaki put zaboravim. Tako da, svakako ima dosta drva, što mi je ono topina. Nadam se velikoj zaradi ljudi i nadam se da ću da se ponovim u neki dobar autić. Ja se nadam, barem, tako da vidjet ćemo. Evo vidite ljudi, ostade ovo, to staje u sljedeći kamion i onda imamo ono tamo. U suštini, pa, relativno brzo će ići, u stvari brže će ići, nego što je išlo sa onim da utoriram ja ručno. Tako da, eto, nadam se da će biti dobro. Gledajte, ovi ljudi, retrovizori, sve u fullu, nema šta. Znači, baš ono mi se sviđa, sve se vidi, sve je to, znači ništa nije ono, neka budževina da se ne vidi ništa. Tako isto radi i drugi retrovizor. I on se vidi normalno. Sad kad ispravim prikolicu, gledajte. I ona se vidi normalno. Tako da ljudi, kamion. Ovaj pek uopšte nije loš. Ne znam da li ima nekih grešaka. Da li valja, da li ne valja. Mislim, kakav je uopšte. Da li je to. Kakav je za multiplayer, to ne znam. Ali za single player, ja mislim da će ovaj pek biti za sve. Znači, bez malo vam ne treba ništa više. Tako da ću ja pokupovati te kamione koji mi trebaju i to sve. Tako da, gledajte kako kuči, ne do bog. Ima neki, znači baš je ono, lepo odrađen, mislim. Ima ono nešto, na primjer, nije bez veze neki kamiončići to. Imam još neke kamione, ali nisu mi se pokazali. Ovaj mi je za sad najbolji. Sam jedino što nije automatik. Bilo bi možda bolje da je automatik. Ali dobro, šta je tu je sad, ne može čovjek da sve da bude, ajmo, op, 24, i sam da ovo bacim ovdje, jebem ti, 24, to je 25, 25 jedarki smo ljudi uzeli sad, 25, sad idemo dalje, sad ima malo manje, prošli put smo uzeli 29 valjda, tako je 29, sad 25, 4 hiljade manje, ali dobro, bilo je malo manje i drva, gasiraj, gasiraj, promeni na pile 1, to je to, idemo sad na ovu kamaru ovdje što smo je započeli, da završimo. Tako. Može, uzima lepo. Ja mislim da će stati sad u prikolicu cijela ta kamara, mislim barem. Čekaj da im ovdje mi se poprečilo ljudi jedno drvo, ne znam da vidite. Poprečilo se, evo ga vidite ovo ovdje. To je to, tako. Da malo ga opet bolje će biti. Kad se ukrsti onda je jebeno. Samo da ovdje nabacimo ručno ovako, da probam. Jel stoji, a? Stoji, ima od jedno iza. Da, ne može. Ne mere. Tako da, spustit ćemo ovo drvo od ozgo. Evo ovak tu. Spustit ćemo ga tu, ljudi. Pošto smo, ne može više da stane. Sad ćemo mi idemo ovamo i da ga roknemo dalje, da ga ovam odradim. Prije da stavimo ovdje opet na jedinicu. To je to. Pile 1. I sad, gas. Gasiramo ga. Op, koči ovdje. Ne bi trebalo da naiđe s one strane, većinom nailaze s ove ovdje, ali jebi ga, nikad se ne zna. Idemo gas, da imamo da kupimo ljudi neki auto. Da se isponavljam sa ljudi koja je ovo epizoda, ja se još nisam ponovio u auto. A hoću da kupim jednu dobru limuzinu. Onu baš da bude topina. To je to, hoće malo drva da spadnu, ali šta sad? 28, 29, 29 somića sad, to je to. Idemo ljudi dalje za iste pare. Kažem vam ljudi da barem ću
pokušati, u stvari nije pokušati, nego ajde nek bude možda i malo duža epizoda, ali da odradimo drva skroz, znači da mi ne ostaju drva više, tako da sad na primjer završavamo s drvima, da bi sljedeći epizodi radio nešto drugo, a ne ponovo drva, tako da gasiramo ga ovdje, sve znači mora gas, inače neće bez gasa. Idemo ovdje preko ovoga, mrzimo više da obilazimo, ima mnogo da obilazimo, tako da, ajmo tu, koči, da ubacimo ova drva, pa evo, kak je uđe ovo, kako je to otišlo vam, tako, sad idemo ovdje. U je event, 2, 4, 6, 2, 4, 6, 7 kamara ljudi ima, 7 kamara ima ovdje, bem ti život, ovdje ima bar dosta drva, ali dobro šta je, tu je ljudi, bit će i para, jel može da zaveže, pa, može, može, ekstra. Eti ljudi koliko stane drva, stane baš dosta, što se kaže nije loše. Ja se ne žalim, mislim što više ljudi drva, to više para, ali tako? Tako da, mislim ne možemo da očekujemo mnogo para, a da bude lupam jedna prikolica ili dve prikolice drva i kažemo je to je to, ja zaradio pola miliona. Kako to? Znači, malo po malo, ali nakupi se evo 169.000 imam. Sad idemo da oteramo ovo, koliko imamo ovdje, ej, sam 56 drveta, ovo baš je malo, inače oko 70, 70 sam tovario, ali ovo je nešto baš malo, sad ne znam šta je ovo, ali nema veze, mislim sve jedno, stane u svakom slučaju dve prikolice, one su ova jedna, i plus tovarim ručno, a onu auto load, ja mislim da u nju stane baš malo, znate onu moju malu prikolicu, ona pravo dole, nju na primjer, ona je, da kažem, baš mala, ne može mnogo da stane, a lako se prevrće. I zato mi se ona ne vozi uopšte. Tako, da malo pričurastim koliko je sad. 27, 28. Dobro, nije velika razlika. 28 hiljadarki, to je to, op, 28 hiljadarki. U namjeru ide neko, uvijek ovaj auto kad ja ovdje naiđem ili šta je ovo. Stignemo brže, petica, to. Ima neke brzine ovdje, ali meni se uopšte primjer ne sviđa. Nekako mi bilo bolje da je automatika, ali dobro sa šta je tu je. Da ne moramo na šaltama, ali nije loše ni ovo, na primjer. Kad trebate ovako sad idete pod teretom nekim, ubacite ga u prva, druga brzina i terate. Nema brze spore, ima samo H brzine. Kao brze, nema low, nego samo high. Ali dobro sa šta je tu je. E, sad ćemo mi ljudi ovako to da pokupim ja ovo. Ajmo ovdje, čekaj, još naprijed. Šta kaže, koja mi je ova, to? B, ispade mi. Jemiska ovdje, tako. Ajmo dalje, pokupimo i ovu. Ova možda stane i cijela, ali vidjet ćemo. Ne sad ovdje, to. Staje ovo sve. Cijela ta kamera bi trebala da stane. E, ništa ljudi. Da ne pretvarujemo, to je to. Imamo 58 komata. Evo 179. Boga mi, pola miliona mi ne gine otprilike. Idemo ovdje kroz komšino malo, ali koga je ve. Kako se zove, vidite da nije tu, tako da nema ni veze. Ne znam za vas, ali lepo mi deluje ovaj kamion. Sa suspenzijom, nekako je baš ono, gicka, znate. Evo vidite ovdje isto. Baš je ono, gicka, nije da je krut nešto da, tako da ekstra. Koliko sad? 25. Ovdje 25 somića za sad, za uturu, a imamo i mnogo suje, tako da će da bude para kao pleve, imam i jaja, imam da ubrzavam vreme, bit će još jaja, tako da para, opa, dobro je, nek prođe, para će ljudi biti, da ne kažem mnogo, previše, ali će biti dosta pari. Sad još samo da, što kaže ovo, imam travu, da ima silažu, treba prodam. Imam da kosim, da pravim silažu, da motam one bale opet. Znači para će ljudi biti, nemate pojma, znači ja mislim da neće znati šta je s tolikim parama. Tako da, kupovat ćemo ljudi malo priključne mašine, kupit ćemo bolje traktore, bolji traktor u stvari. Kupit ćemo kamione, ovakve kao što je ovaj, samo za one što imaju pozadi one đavole. Znači ima da bude, znači bombonica. Ajmo još nam pre, op, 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 op.
Idemo na drugu. Čekaj, mogu samo ovu samo malo da ga... Da vidimo da može još šta stane ovde. To je to ljudi. Idemo dalje. Evo ga, sad imam 75 komada drveta. Što znači da bi trebalo da bude opet 30 hedarki. 29, tako. Ali oko 30. 74, 75 hedarki. Ovaj drveta imam. Tako da, ide gas, ide gas. Samo kažem opet što moram toliko dugo da idem tamo ovamo. Ali, šta se radi. Opa, o, koči. Idemo. Ti, nije toliko bilo. 25, ajde da kažemo 26. 26. Ajmo. Nije bilo mnogo, ja sam mislio da će biti više para. S obzirom da je 75 drveta, ali dobro, zavisi kako je drvo, mislim, koliko je debelo. Pretpostavljam da i to bit to isto. Dobro, vas je malo popriječio nešto, ali koga jebe. Nije strašno. To, idemo sad opet. Imamo ovdje sigurno još jedno dva kamiončića. To je zdje prikolice ove kamionske, a počnem vidjeti. Kaže 26, de gas, opa Roki. I da znate, još sam uzeo slabiji kamion od 240 konja, valjda. Koliko već ima konja u pičku. A ima jači neki motora, ali nisam te oduzem te neke jake, već ove slabije. Tako da, on odlično vuče za taj slabiji motor. Tako da ne treba ništa jače, jer što jače uzmem kontam, prevrnut ću se brže i onda bolje ne. Ovako mi je nekako stabilnije. Bolje ide malo sporije, ne da se prevrćem tu. I sviđa mi se što lepo pakuje. Tačno pakuje dokle treba da pakuje. Nije ništa ono da je dugačko drvo, da je ovako, da je onako. Znači baš ono mi se to sviđa. Sada sam malo to ubrzo. Ovo je ubrzo bože palio. Sad ćemo mi to ovako ovdje ovo. Sve sam znači pokupio, ostala mi ta kamara. Onu drugu kamaru ćemo ljudi u drugom klipu. Zašto? Zato što ostaćemo previše dugo. A i dosadno je. Tako da, evo već snimam dugo, tako da ono, koliko je ovo? 40-50 minuta. Tako da ćemo još ovu turu odvesti. Idemo da ostavimo kamionče da se malo odmori. Pa ćemo vidjeti u sljedećoj epizodi da nastavimo utovar drva, to jest prodaju i utovar. I ako Bog da, da bude neki lepi para, da se ponovim sa ovim, kako se zove, sa kolima. A također planiram i neki bolji traktor i tako te stvari. Tako da, vidjet ćemo šta će biti. E, koči, da ćemo šta kaje. Kaže knjiga 30 i 700. 30 i 500. Da moram tu pišem original brojeve, neću. E, idemo i da se provozamo do kuće. Idemo da odmaramo. Pa ćemo u narednoj epizodi da nastavimo ta drva. Pošto i vidite i sami da ih ima baš mnogo. Nastavit ćemo ta drva i vidjeti šta ćemo dalje. Pošto imam, kažem vam, mnogo posla. Ne znam odakle da počnem. Tako da, mislim šta pre raditi ono, imam travu da kosim, imam da baliram u, kako se zove, slamu,
Kad pokosim, trebao bi da kupim na redove, da baliram, da umotavam, da sklonim tu travu, to jest silažu kad je umotam, da je sklonim sa njive. Trebam da malčiram ovu njivu, da mi je bio ovaj, kako se zove sad, sirak. Treba ovo da uzmem one podrivače i da, to jest podrivač, i da ispodrivam ove dvije njive, ovu i onu tamo preko puta. Trebam soju da vršem, treba soju da malčiram. Ljudi, posla koliko hoćete. Eto. Posla znači koliko hoćete. Tako da ono, evo ovdje ćemo stanemo. Ne znam za vas ljudi, ali ovo je po meni ekstra. Na primjer, vidite, imam ovdje ovu kamaru, na primjer. Ovu ovdje. Imam, sad ću vam reći, da. Evo je ova ovdje. Ovdje imamo ljudi dvije velike kamare, ali mislim da će se ovo, ajde da kažem, u neku ruku relativno brzo odvesti. Čak brže nego ovo tamo što je bilo, jer tam mislim da ima malo više. Imamo ovdje samo ove dvije kamare, u stvari nisu baš ni male, ali uglavnom imamo još te dvije kamare i ovo malo ovdje. Ovo malo stane na jedan deo ovdje, na jedan deo tu stane, a ove dvije kamare ćemo skršimo i onda imamo da biramo šta ćemo. A to ćemo vidjeti, kažem vam, posle kad dođe vrijeme, šta ćemo pre, da li da kosim ovo ovdje. Ili ovo da podrivam, nešto vidjet ćemo u svakom slučaju. Ljudi, to vam je to za ovaj klip. Ako vam se svidio, ostavite neki znak podrške, a mi se vidimo u nekoj od narednih epizoda. A tad imam veliki pozdrav.